Novi Sad, petak, 29. januar 1971. godine, sada je oko 3 sata ujutru. Evo ovih 6 ljudi našli smo da nemaju gde da spavaju noćas i u ovom dokumentarnom filmu pokušat ćemo nekako da im nađemo smeštaj. Lošo spavam, lošo jedem, sve mi je, nemam udobnost nikakvu, hadrava pravna, volim je. Idemo da vam pokažem aerodrom. Onaj što je naišao, kad me prvi tuko, onaj drugi kaže, majku mu jebem, pa šta tučete čovjeka kad nije kriv. I kad je on počeo tući, ondak je to bilo neobično. Tek ondak sam vidio. Posle je me pitao za Damjana Gavrilovića. Onak je on, kada sam ja nisam priznao za Damljana Gavrilovića, počeo cokulama da me tuče po butinama ovuda, onako. I posle... I tebe treba da pitamo šta se dešava. Svi normalno. Ti pokavšen i policiju idem da dovedem. Dovedi, treba dovedeš policiju. Mi ćemo dovesti, a ti ne budeš ovo. Ti ćete odgovarati za sve ovo što ste uradili. Ko vam je to dozvolio? Imaš njih da plaćaš. A nama da ti ove dobro. I žandarmeriju ću dovesti. Odgovarat ćete za ovo. Možda ti dovesti kako hoćeš. Daj pancir, jeba. I šta se sve dešava taki? Možda ti dovesti. Žena? Sanela? Kako žena? Kurva! Pa ona zajebava! Majko, jebam, treba gubiti. Ruši! Pa idu pizdu materiju, da ste popali! Bravo! Bravo! Izdajka! To si umrcile, nije ti dobro. Ja ti nisam tako objasnio. Nego mora da bude jednak prašte, a ne te ovako iskriju da si skroz. Moraš to da paraš. Dobro. Može. E sve, kada će se. Ajde živio, prijatelj. Ajde živio. Lepa mala. Dobre, dobro, mlade. Ne, baš za moju kafanu bi imponirala ova mala. Koliko vam je plato ovo? Pomoći ćemo vam. Ajde, ajde, ajde. Dižite ga. Kogod hoće, neka uzme mikrofon i sam se uveri koliko je lakše govoriti kad imaš neku titulu ili neko zvanje. Izvolite vi. Ljolica. Sam kažem. Pa, dragi skupe, ja sam iz ove rupe. I šta bi mogo da ja vam kažem, bez da vas lažem, vrlo mi je drago što... Neći ti meni imali tu nešto moje krivice, gore se priča da sam nešto malo možda i ja kriv za to što se desilo ovdje dole posle mene. Neki pljuju na tebe, neki te kude, neki te hvale, a krivica je i tvoja jer je tvoja birokratija ostala. Čekaj, bogati, ja kad sam bio tu dolje, to su svi bili moji pioniri, moji mladinci. Oni su negovali bratstvo i jedinstvo, ja sam im stalno na to govorio. Šta se dogodilo s pionirima? Prvo su oborili bratstvo i jedinstvo i izazvali međusobno ubijanje i... Selo je prepušteno samo sebi, a sve prelome i ratove nosi na svoje grbače. Dole, crvena buržoazija! Lenin je imao pravo. Revoluciju izvode samo plaćeni revolucionari. Mi smo diletanti. Bolje da igramo narodna kola. Kultni film Želimira Žilnika. Prijava da ste vi kao organizator, jel tako? Jeste vi u prvom snimanju organizator bili? Producent i organizator. Organizator i producent. Da ste dana 8. septembra ove godine podigli iz banke 30 miliona starih dinara, odnosno 300.000 novih dinara, da isplatite glumce i statiste. Novo ste podigli.
Više se niste pojavili dva dana na snimanju. Novac je definitivno uzet iz banke. O tome imamo podatke. Statiste niste isplatili. Veljko Vlahović, Miloš Minić i Branko Pešić zahtevali su da se studenti povuku mirno, da bi se povukli u studentski grad, da se dogovorimo tamo, da bi držali tamo mirne demonstracije, da uopšte ne bi išli na trg Marksa i Engelsa. I zahtevao je da se povuku određeni broj studenata, da se povuku, da se dogovore za te demonstracije. Povukli smo se tamo ispod onoga drveta i dogovorili smo se, tako je palo jezda je nekih bilo koji nisu bili zato da se povrate studenti, većina ih je bilo da se studenti povrate. Ja sam se odazvao, drage volje, da dođem i mene raduje što sam ovako lepo dočekali, prijedve će biti, kao što, zato sam i došao. Ali ja bih voleo da to bude zajednička naša priredba, kako smo se dogovorili. Možemo! Vi ćete meni nešto prikazivati, a ja vama. Ete, prva ljubav zaprava nema, samo ta tužna uspomena, zaboravu neće biti kraj. Društvo u krizi. Šta radite to? Ajde, direk, šta je? Težak period u životu Livca. Koji ti je Andrak? Šta koji mi je Andrak? Propado smo. Lična drama. Evo samo da ga malo odaj! Daj! Ne! Odaš u kuće, znamo me, kretu! Kako se kalio čelik.